zaboravio, a to je to staro Borino Vranje, Vranje koje kažu, koje je obično okupano mesečinom i gde vazduh miriše na ispucalo grožđe. I upravo to staro Borino Vranje, gde je pesma Melem na ranu zaborava, uz Koštaninu meraklijsku pesmu, svirku mekamlijsku duvačkog orkestra Jovice Edarevića i dertom Mitketovim želimo večeras i da vam se predstavimo. Pre svega dozvolite mi da predstavim jedan divan glas. Ja obično imam običaj ovako da kažem kad najavljujem ovu predivnu damu koju ćete čuti večeras da ima glas slavuja. To je Ivana Tasić. A Mitketovim dertom večeras će vam se predstaviti moja malenkost Dragan Stanković, glumac, pozorište Bora Stanković iz Vranja. Tu su sa nama i ove dve lepe mlade dame, vaše sugrađanke, koje će nam pomoći da napravimo atmosferu, onu pravu vranjsku atmosferu. I samo još jednu rečenicu, a nema potrebe toliko da ih hvalim. Inače, Jovica Edarević je majstor trube, ima to majstorsko pismo jer je osvajao mnoge nagrade na Dragačevskom saboru trubača u Guči. Pa vas molim još jednom aplauz za njega i za ove njegove momke iz orkestra. Zaista sad, kad bi pričao o njegove nagrade, trebalo bi jedno pola sata, pa tako ja bih odmah da krenemo. Da krenemo sa Mitketovim dertom i čuveno ono njegovo zašto žali za mladost koja izmiče i koja možda već i otišla. Ej, Koštan, živa rano bre, plači, Mitke, plači, ali ne, srgnao je dan, i gora i voda su veseli, tiki, ja sam si nešto mnogo žao, od groblje idem, na pobratima sveću zapali, pa zar se toliko ražali. Eve, polovin čovek bitno, ali kad njuma čujem, njojnu pesmu i njojno grlo, ete dori, pupak me zaboli. Ajde, Koštan, poji kako kad se od Karkule na Bilašu Preševu i Skoplje udari. Noć letnja, šar planina u nebo štrči, a ispod njuma leglo mrtvo i pusto Kosovo. Drum širok, prav, carski. Po njega se rasipali anovi, bašče, česme, seraj. Mesečina greje, Martinka mi u krilo, a kon Dorča moj ide nogu pred nogu. A Čangidžije, što bi još od Bilački An povedešem, peške ide po mene. Svira mi oni i poje, tanko i visoko kroz noć i na mesečinu mi sviri. A i seraj, i bašče kude mlade žene i devojke okoše drvanu i na mesečinu oro igra, grmeta sviri, da je se čuje i pesma. I to je ne pesma, već glasa, meg, pun glas, sladak glas, kako prvo devojačko milovanje celivanje. Pa taj glas ide, s mesečinu se lepi, treperi i na meni ko melem na dušu mi
neću ja žalom da umrem, s otvoreni oči u grob ću da legnem. Tvoj žal za mnom.